Mislim, moji su utisci pozitivni što se tiče rada na ovoj predstavi. Vi vrlo dobro znate kako smo mi probleme imali u vezi ove sale i mislim da je ovo onako vrlo, vrlo dostojno otvaranje pozorišne sale. Bioskop je već bio, ovo je večeras bilo otvaranje pozorišne. Raditi Pekića u Pirotu danas nikoga ne radi, ovo je praizvedba, Pekića nema na repertoaru, on je već više skoro pa naša klasika, je velika čast. Raditi sa Anom Grigorović, vi znate istorijat porodice Grigorović, znači mi smo sa njenim pokojnim ocem dosta radili, je takođe veoma prijatno iskustvo i mogu vam reći da sam iznenađen zato što ona jeste očigledno pokupila očev talenat, ali je otišla na neku drugu stranu koja meni više odgovara, tako da je pirotska publika i Narodno pozorište Pirot dobilo jednu, mislim, opet neobičnu, ali veoma jaku i gorku predstavu, o čemu svedoči naravno izbor selektora koji nas je izabrao za ovogodišnji festival Joakim Vujić i mi igramo 15. maja u Šapcu. Verujem da ne postoji glumac koji ne uživa igrajući Pekića. Ana i Vanja su napravile sjajnu adaptaciju, s obzirom da je ovo tekst koji je napisan nekih, stariji je tekst, one su radile sjajnu adaptaciju i prilagodili ga današnjem vremenu. Ali ako se dobro seća šta da sam ti ja rekao, kada glumac dobije ulogu, najbolje rešenje je da je prilagodi, da baš ona bude njegova želja da igra. Pekić generalno, ako uzmemo ceo njegov opus i drame i njegovi romani su vanvremenski. Prosto Vanja Nikolić, sjajan dramaturg kojima prvi put u životu radimo, je odradila jedan lavovski posao. Nijedna reč van ovog teksta nije Pekićeva. Ona je to samo malo ispretumbala, malo podelila u scene koje ste videli smo delili nekim montažama koje su između scena i koje prosto označavaju osnovnu bit čovekovog života. Tu imate jednu revoluciju, imate jedan rad, imate jednu strast, imate brak, imate crkvu, imate stranku i na kraju opet revoluciju, znači krug se zatvara, a ono što je vanvremensko u ovom tekstu, po meni, najblaže rečeno je to da kakva god bila vlast, šta god se dešavalo, običan čovek uvek strada, pristajao ili ne pristajao, prosto običan čovek je uvek onaj koji strada.